Josip Gabrić, se grob Jasmin Desajan na drugoj poziciji. Cipripi, AT, sa Nenadovićem. Četvrta pozicija, Teamo Pablo, negde. Peta pozicija, vojstvo za Jasmin Desajan i Gabrić Josipa Mlađe. Cipripi se uključio ozbiljno u potrebu za njim sa Nenadovićem. Falcon BO sa Jovanom Popinom, treća pozicija. Ariana Grande sa Tamašem Dukajem, četvrta. Teamo Pablo sa Branislavom Mugićem, peta. Pa onda Jolene Desajan sa Branko Skenderovićem. Sada on izlazi na petu, Ariana Grande pada na šestu. Dick VR iza njih sedam. Sedma pozicija, Neron pred poslednjim. Bolero Foto P na začelju. Pratimo vodeće. Josip Gabrić sa grlom Jasmin Desajan ima prednost od neke tri dužine u odnosu na Cipripi AT i vozača Milana Nenadovića. Razlika između vodećeg grla i grla koja se bore za poredak među nagrađenima se očigledno smanjuje. Jasmin Desajan i Josip Gabrić mlađi finiširaju na 100 metara od cilja, imaju prednost. Da vidimo ko će biti drugi. Biće to Branko Skenderović sa Jasmin Desajan, Teamo Pablo treći, Cipriate četvrti, a stigao je u borbu u samoj završnici.